Građani Srbije možda i ne znaju, ali jutro su se probudili u zemlji čijoj ekonomiji ni u regionu, ni u Evropi niko ne može ni da se približi. Mi smo u prethodne 2 godine zemlje sa najvišom stopom rasta u celoj Evropi. To nikada nije bio slučaj u istoriji naše zemlje i ne postoji šansa da nas neko stigne. Ovaj život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah. Čovek veruje šta vidi, čovek veruje šta čuje. Ne kapira da od rođenja mozak mu se truje. Propagandom sistema kako god se sistem zvao. Tabloidi, televizija, spinovana stvarno koja radi na tome da izgubiš identitet, da budeš samo poslušnik truli. Opasna energija, a? Naviše sam snim uključio da vam pokažem ispred pravnog zlatno doba ekonomski